Ohoho, dakle, vesti su vruće, taze, vruće, kao burek, otprilike. E sad, nisu toliko ukusne kao burek. Traži se smena političke elite na čelu sa Vučićem, vidite jedne novine, ove danas novine, dobra. A onda kažu novosti od Uskrsa i skupovi podrške Vučiću. To kažu ove novine, vidite, one se zovu večernje novosti koje ja držim ovog prepodneva. Nešto malo pre večeri, ali sve jedno, to taj naslov kaže, verovatno je premijeru, aktuelnom budućem predsjedniku, dozlogrdilo da gleda i da sluša sve ovo što se događa ovih dana. E tako, onda Blic se bavi nečim drugim, ključni svedok protiv Haradinaja, vidite, a ovaj preti njegov bata, da će ništa manje nego da pobije sve Srbe i da protera sa Kosova i Metohije, i tako on kaže, ukoliko, pazite sad ovo, ne ukoliko mi, nego ukoliko Francuzi, isporuče Haradina, e, onda će oni da napadnu Srbe. Kako god, opa, nešto mi pade. Samo trenutak. Je li mi ovde ovo? Jeste. Dobro, dakle, ne znam više šta da mislim. Znači, ako tamo neko, neki Eskim saplete si slomi nogu, ubićemo dva Srbina, otprilike to. Ja ne znam. Ne znam više šta da mislim. Ali imamo šta kaže Kurir. Kaže Šešelj ovde, vidite, malo listamo novine, znate zbog čega, sad ću vam kažem. Zato što je red povremeno da prelistamo novine, tako to je moderno, svi to rade, prelistavanje se to zove. Prelistavanje, mi nećemo da prelistavamo, mi ćemo samo da gledamo naslove, ovako, naslovne strane. Prijavio sam Karleušinog dečka da je ubio Ćuruviju, kaže Voja Šešelj. E pa sad ja ne bi to olako uzimo, znate, taj Vojislav Šešelj sve je samo nije neozbiljan čovjek, tako da to je to. E dobro. Ovoga jutra očekujemo Tanju i Sanju, Tatjana Karajanov-Ilić i gospodin Aleksandar Sanja Ilić, sve po dva, tri imena i prezimena, a zajedničko im je Ilić. A još im je zajedničko je muzika, još im je zajedničko da su se pronašli u ovom poznatom delu svemira, na ivici Mlečnog puta, na planeti Zemlji, u vreme sadašnje. I da žive skladno i zadovoljno i divno i da se bave svako na svoj način muzikom. Sanja Ilić, već to se zna, kad kažemo Sanja Ilić, onda ja odmah prvo pomislim, ne na Balkaniku, ja pomislim odmah na, recimo, Papirne brodove, pa pomislim na Aske, na Halo, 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 pa pomislim na Princezu, pa pomislim na Plavu pticu i na kraju pomislim, naravno, Balkaniku i sve ono što se tiče ovog našeg etnobenda. A kad kažem Tatjana Karajanov Ilić, e, onda je nešto drugo potpuno priču. Znate, ona sad nešto potpuno drugačije, kao što kažu Monty Pythonovci. Evo, tu su oni, sad me gledaju šta ja to radim ovde sam, bez njih. Evo šta radim sad, sam, bez njih. Dakle, sad ćemo da najavimo nešto mnogo dobro, zaista mnogo lepo, tiče se naravno Balkanike i tiče se jedne numere, jednog spota, u stvari, fantastičnog, broj 8 za našu režiju, broj 8, koji, kaže Balkanika i svi, taj spot ima preko 3 miliona pregleda na YouTube-u i naravno sad ide ono čuveno iz onih reklama, pogledajte zašto. A mi dajemo uvek više, znate, samo zato što ste vi to tražili. Ja mogu tako nekoliko tih takvih parola, nije ni jedna potrebna, verujte mi. Uživajte. Tišina. Ide kamera. Može, muzika, kreće, akcija. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi, hajmo! Igraj! Igraj! Oba! Oba! Samo igraj! Samo igraj, samo, samo igraj, samo, samo igraj, samo. Dobroveče, jel se čujemo? Balkanika, svija, hajde da zagrejemo ovu atmosferu večeras. Svi! Atmosfera luda izlazi iz zvučnika. Ona igra kao da je negde učila. Večeras ovaj ritam celu masu pokreće. Jedan, dva, korak nazad, vreme proleće. Atmosfera luda izlazi iz zvučnika. Ona igra kao da je negde učila. Večeras ovaj ritam celu masu pokreće. Jedan, dva, korak nazad, vreme proleće. Ajmo ruke gore! Ajmo svi! Ajmo svi!
samo igraj, samo, samo igraj, samo, samo igraj, samo. Samo igraj, samo igraj, samo igraj. Eto, featuring Cvije, je li tako, tako je? Gospođo Karajano, Ilić, dobrodošli vi meni, kako ste? Dobar dan, odlično. Lepo zračite. Hvala. Na frekvenciji 432. Pa dobro, ne znam na kojoj frekvenciji, ali na lepi to, osjećaj. Samo isključivo na to, inače sve drugo je Goebbels mislio. Samo je nešto ja kažem, sve znamo to. Okay. Uglavnom, mislim da svi znamo to. A ovdje je gospodin Sanjević, gleda nešto, kako ona to sad zna, koji to 432, kad ja 440 sviram. Tačno, upravo si 100%. Kad ceo svet svira na 440. Jeste, ali sad ćemo da čujemo, nas dvoje ćemo da izvršimo jednu malu edukaciju, možda ne baš toliko o nacistima i o toj nekoj zločinačkoj akciji koja se zvala pomeranje prirodne frekvence 432 na 440. I uticaj na pučanstvo. Tačno, tako. Znači, sve znamo o tome. A ja ću sad ako kod profesor dr. Velja Bravać, ako se pokloni, da kažem, ovaj, mir s vama, dobri ljudi. Javite se odakle god da ste, gde god da ste u stvari, i javite se i ako hoćete da pričamo zajedno sa divnim. Evo, krenuli su. Dobar dan, dobrodošli vi meni i nama, u stvari. Izvolite. Bolje vas našlo. Odakle zovete? Iz Beograda i pogledala sam ovaj sad vaš, sve znam, sa YouTube-a. Prikaz, ovo je meni prvi put. Ja bih voljela, jer ja nisam edukovana toliko za ove folk muzičke scene, turbo folk, ili kako se god zvala, meni ovo kič nad kičom. Poruke nema. Apsolutno, ako je autor tu, ja ne vidim poruku. Zato sam mislila, Bora Đorđević, Beogradski sindikat, ili neko ko kroz muziku ima i neku dublju poruku. Aha. Ovo je meni katastrofa i dno. Vi ste baš isto, ja ne znam da li je od autora neko tu, šta je, zašto taj pregled ima 3 miliona. Još gore, katastrofa nad katastrofama. Ja bih zaista voljela neko što koji je muzički obrazovan da mi objasni, da mi to objasni. Ja vas volim. Izvinjavam se i pozdravljam vas. Da, ja vama ne kažem, vi nemate razloga da se izvinjavate. To je vaše mišljenje, kako je... Ne, da se izvinjavam jer nisam toliko izobražena, što bi rekli stari. Izobraženi ste 100%, verujte mi. Tako da nemate nikakvih problema. Nikakvih problema nema. Shvatili smo da ste veoma izobraženi i u tom smislu ćemo pitati autora jedne od pesama koje izvodi Balkanika i proslavlja u našu zemlju na svoj način, jednako kao svi ambasadori ali dobre volje. Ali ovo nije način. Molim? Ako mogu da dopuniti. Ej, znate kako, ajmo sad ovako. Vi ste to rekli, nećemo se ponavljati, shvatili smo vašu poentu, imali ste šansu, rekli ste, i na tome hvala od mene, a sad ćemo čuti autora. Gospođa je rekla, nije ovo naše. Ja jedino ne znam odakle, gospođa. Možda je iz Turske ili iz Finske ili iz Švedske, ali nije bitno. 3 miliona pregleda, daj Bože da imamo 70 ili 100 ili milijardu pregleda. Tačno tako. To bi bio posao. 3 miliona nije loša, ali... Samo pola Srbije, dobro. I to je jedan period Balkanike. Ja sam mogao sa tim trubačima da radim odmah u početku, ali nisam teo. Radio sam s trubačima baš onda kad sam hteo. I to je ispalo super. I ta je priča završena. I sad idemo dalje. Eto. Dobro, ovako, ovaj, mi smo ovdje najdemokratskija emisija na svetu. I svako ima pravo da kaže sopstveno mišljenje. Apsolutno, pa ne bi valjalo da se svima sve sviđa. I ako neko nema komentar, to je bilo potpuno bezveze. Ne, meni je interesantno, nemam ništa, draga gospođo, potpuno ste u pravu što ste se javili, što ste rekli šta mislite o svemu tome. Bili ste malo grubi. Neke kvalifikacije. Što? Pa nije, dobro, pa jeste. Dobro, pa gospođa ima takav Sanja, ukus, kakve to veze ima. Pa dobro, ali... Ona vjerojatno sluša ozbiljnu muziku. Ne, mislim na onu kvalifikaciju od dno dna i tako dalje. Znamo mi šta znači dno dna, ali kad, pazite, rekli ste da dođe neko muzički obrazovan. Onda vi niste dovoljno obrazovani bili za ovu priču, zato što ovdje je autor, poznati naš kompozitor, Aleksandar Sanja Ilić je sve samo nije neobrazovan muzičar, znate to. Dobro, mislim da toliko. Treba zaboraviti. E, sad Peđa iz Banja Luke, evo nama Banja Luke.
Izvolite, Tanja, pa kada ćemo nas dvoje, a vidite samo na kraju što kažem. Peđa, čekajte malo, sačekajte Peđa, ovako, ajmo, Peđa će sačekati. Dakle, ovo što se spremije o ovom ovdje neobrazovnom kompozitoru, toliko. A sve ovo drugo što vidite je... nisam znala da će pa to kad... Pa super, ja sam džentlmen, pa normalno. Ja sam se njega malo, da, što toliko je obrazovanje. Pa dobro, pa šta ću? Pa za toliko obrazovanje dovoljno, i suviše je to. Dobro. Peđa! Peđa! Molim. Izvolite. Pa dva lična pitanja za gospodina Ilića i jedno treće tako. Izvolite. Put, da li ste uspjeli prebroditi gospodine Iliću vaš lični gubitak i sve ono pre što vas je pogodilo? Dobro. I bilo jako teško. Drugo, gdje vam je onaj lijepi pas što je bio tu jednom u studiju koji vas je posjećao nekada na prošle stvari? I pod tri, pošto ja nisam kao gospođa pre, zašto ste za 360 stepeni, mimo tih pregleda, a ja znam što govorim, imam dobrog ukusa, okrenuli svoje stvaralaštvo kroz ovo što je malo pre bilo? Vi možete puno bolje i već taj, to je nekako oprečnije. Ja znam, vi tržišno razmišljate, malo ste i osvježeni i svašta nešto na svim poljima, ali ipak nije to to, a ja sam čovjek od ipak nekog ukusa i znanja, da bude malo prepotentan. I pozdrav vama i drago mi je da izgledate tako svježe i čilo. Prijatno. Hvala vam najljepše. Evo, ja ću krenuti od ovog posljednjeg pitanja i onda ćemo prepustiti vama malo vreme. Malo ćemo da pričati. Mi smo apsolutno... Sve žičio, da. Gospodine Iliću, izvinite što se malo sad ovako... Neka, pa, pa i treba da bude veselo, dosta je bilo plakanja po emisijama, da. Šta kažete da. Što odbrunu? Imate dva minuta. Da, a moram onda brže da govorim. Pa malo. Jednostavno, ne mora, ne. Balkanika je završila tim periodom, kao što sam malo pre rekao, radi se novi album, o tome ćemo malo kasnije, tako da mislim da ćete biti zadovoljni. To je što se tiče vašeg istančanog muzičkog ukusa, dragi Peđa. Tako je. Dalje. Šta je još bilo? Ništa nije bilo. Pa dobro. Ništa nije bilo, nešto... Ništa, život ide dalje, stvari se dešavaju kako se dešavaju, evo tu smo gde smo i veseli smo i hoćemo da širimo ljubav. I ja bih voleo da se javljaju samo oni koji šire ljubav i dobru energiju. Uopšte nam u životu nisu potrebni ljudi koji mrače i koji šire lošu energiju. I zato svako jutro kad ustanemo po čuvenom doktoru koji se zove, kako beše? Doktor Seng Li. Seng Li, da. Treba da ga gledate na YouTube-u, životna energija, i svako jutro da kažete I love you svakome koga sretnete i da zaista počnete sve da volite i onda će nam biti sve mnogo lepše i kad tu veliku energiju skupimo, onda ćemo moći nešto da uradimo. A ovako, teško da možemo nešto, bilo šta da uradimo. Tačno, bravo, tako slažem se. Tanja? Samo da se nadovežem, da, pre nego što dobijem to neko ozbiljno pitanje. Što su pitanje o tom? Ove, jako ste divno rekli i ovoj gospođi, ja vas volim. Pa volim je. I to je ono što nedostaje. Što mislim, malo je kod nas u našem mentalitetu to tako da su svi odmah skloni kritikama i traženju mana i negde smo svi nezadovoljni, negde je sve to nešto sad, evo što se dešava. To nezadovoljstvo se traži da se iskali na svakoj mogućoj stvari koju možemo da vidimo, a zapravo toliko toga ima što možemo da radimo na sebi. I kada bismo krenuli da radimo na sebi sve ono što je potrebno, ne bi imali vremena da komentarišemo ili da ispravljamo nešto što mislimo da ne valja, a pogotovo je stvar u tome ako već nešto komentarišemo, onda bi možda trebali temeljnije da se informišemo o tome pre nego što napravimo mišljenje, što će biti priča i o homeopatiji. Obavezno, evo sad ćemo upravo da krenemo malo o homeopatiji. Vi ste bili ovde, ja mislim u dva navrata čak, ili tako, pre ovog našeg zajedničkog druženja i pričali smo upravo o homeopatiji, to nam je bila ovako tema za priču. Naše prvo druženje sa tobom i uopšte naše pojavljivanje zajedničko. E, to je sad poseban ekskluzivitet da ste zajedno prvi put u jednoj televizijskoj emisiji. Zaista. Boga mi je počelo je dosta ovako, da tako kažem, žestoko, ali... Neka, ako to je dobro. Otvorena je demokratska emisija, svako može se javi. Mi ne pitamo, Sanja, mi ne pitamo ko se javlja. I šta hoće da pita. I ništa ne pitamo. Mi pitamo, samo jeste pogodili televiziju, događa se i to. Pa dobro, ali ljudi, znaš šta, verovatno imaju problem u kući i onda moraju to nekako da iskale. Da i malo iskale i da tako. Na demokratskoj televiziji. Pričamo o tom nekom drugom načinu koji se zove homeopatija.
Ajde da krenemo od početka. Ima ta analiza, svaki 15 minuta se menja gledališta. Od prošlog našeg druženja do sada je mnogo vremena proteklo i nije zgoreg ponoviti malo. Šta je to homeopatija? Da ponovimo sve šta je. Pa idemo polako. Ok, to je alternativna medicina, holistička medicina, zapravo u svetu spada u komplementarnu medicinu i zasniva se na holističkim principima gde se podstiče naš prirodni imunitet, naša prirodna životna energija, kako Sanja malo pre govori, koja kreće da pravi proces samoisceljenja u celom organizmu. Da to tako najplastičnije objasnim. Zapravo, homeopatija je čitava nauka i isto se izučava i studira, otprilike isto od vremena je potrebno da bi se završila homeopatija kao i medicina. Dakle, 4-5 godina minimum, imamo i master studije, u mnogim zemljama se može doktorirati homeopatija. To je ono što se kod nas ne zna i mi smo ovde malo u celom regionu navikli na neke razne stvari da se prodaju. Izgubili smo poverenje u bilo šta novo i onda kad čujemo ovako nešto, odmah pravimo neki koncept i stavljamo to u fioku. A zapravo ne može homeopatija da se završi ni sa kakvim kursom, bez obzira na medicinsko prethodno znanje. Nego je to nešto što se izučava i što se radi mnogo. Evo, ja sam 7 godina studirala pre nego što sam se ohrabrila da uopšte počnem da se bavim time. I sad, posle 13 godina prakse, i dalje učim, i dalje idem na kontinuirane edukacije, i dalje završavam još razne nivoe edukacije. Tako da je to nešto što je prilično u našoj javnosti, onako, mislim, nije loše, ima mnogo ljudi koji su apsolutno svesni šta je homeopatija. Među njih spadaju, moram da kažem, možda više intelektualci, ljudi koji više putuju, koji su živeli neki deo vremena u inostranstvu, jer, mislim, recimo u Nemačkoj je sasvim normalno imati svog homeopata, u Engleskoj. To nije više pitanje da li verujete ili ne verujete to, nego da li znate o tome ili ne znate o tome. Evo, trudimo se da naši gledalci saznaju više o tome. Vjerojatno su nešto, najgore je ta poluinformacija, nešto sam načuo, pa ne znam tačno šta je to. Ne znam tačno šta je, da. Ajte, sada vi, izvolite. Halo, dakle zovete? Halo, halo, dobar dan. Zovem sa Kapije, Šumadije, ovde je Tupko. Dobar dan, baš ne bi krenulo danas. Izvolite. Zašto vam ne bi krenulo, ja sam oduševljen sa vašim gostima, posebno, eto i to, pošto je i to moje neki moto, da ljubav uvek mora da pobedi. I samo ću da vam napomenem, umjesto doktora, kako ste rekli, Lang Yu, mi imamo još većeg doktora, a to je Nada Macura. A bila je ovde? E pa to ti kažem, Nada Macura koja širi ljubav, nju da dovedemo i da slušamo, da ne bi sad se ugledali na te strane, doktor, znači mi imamo i sad našu domaću pamet, eto. I samo bi ti napomenuo što kaže najveći mislac 21. veka, srpski normalno, to je takozvani Đus. Ti si praziluk, a ja sam asfalt. Mislim da je time sve rečeno. Ni. Aj prevedite sad to, dragi Tupko. Pa kako, prijatelju, ti prevedem? Kad ne razumeš šta sam htio da ti kažem. Pa ne mogu, ja sam ovako, dosta sam tu tanak sam. Pozdravljam normalno Sanju Ilića, čovjek je fenomenal. Gledao sam u ovaj spot, pa samo da su ove devojke igrale. Ja bi glasao da bude 5 miliona pregleda, da vidim bar nešto lepo, majka mu stara. Bili smo mi blagi u kvalifikacijama, dakle treba, to je naša Tanja lepo sad malo rekla, treba malo ljudi da znaju o nekim stvarima da bi se upustili u neku priču. Pa upravo zato ti kažem, ovde se ljudi dele, sad ajde neću politički, ali recimo Đus je to sve rekao u jednoj rečenici. Znači imamo asfalt, imamo praziluk i to treba da bude u simbiozi normalno. Je li tako? Tako je, prijatelju, ljubav pobeđuje i molim te, nemoj nikom da govoriš da ga voliš, zato što naš narod kaže koga voliš, njega moraš i da ljubiš. Ma nemojte sada, gospodine Tupko, on se inače ranije zvao Tvrtko. Pa mu je onda supruga. Ne, zbog supruge, sad sam glasao i moj kandidat je bio posljednji, 0,4%, pa znači mora da sam glup, čim sam izabrao pravo. To vas niko nije pitao, dragi prijatelju, to ne tražimo ovde da se izrašavate politički. Pa da ti kažem zašto sam Tupko, znači celog sam života glasao pogrešno. Ajmo sada pričamo o lepim stvarima. Znate li vi, dragi moj Tupko, šta je to homeopatija?
kako ne bi znao, prijatelju moj, pa ja živim, evo jutro sam dubio na glavi preko 3 minuta, čuo sam da od toga raste kosa, pošto počela me da me napušta kosa, i onda mi jedan pomoj opat... Otići će mi gosti reći gde smo mi to došli, aman. Hvala Tupko. Ko nema na čemu, prijatelju, uživam, veruj mi, ništa gluplje, a pametnije nisam gledao do sada. Kako? Pa ništa, opa. Kažem, emisija ti, da kako je rekao Radovan Treća, ko si ajde gledao. Sad meni nešto na moju adresu, pustite moje goste da se predahnu malo u skaf. Pa jesi ajde, gledao dakle, Radovana šta kaže, gluplje, emisija kako? Ti je fenomenalna emisija. Ali glupa. Aj pa eto, šta dalje da ti pričam? Pa ništa, gledao. Shvatio sam, ajde. Pa. Ali se ne ljutim, ja volim, ja tebe volim. Mislim na svoj način. Hvala Tupko. I samo da mu kažemo, doktor Seng Li. Inače, a ne neko ime koje je pomenuo, Tupko, nema veze, Seng Li, on je čovek naučnik, doktor nauka, doktor na doktorima. Genetičar. Tako da... Tanjice, moram sada, ja ovo je ovako, ko neka rukavica bačena, ako bam, meni u lipu. Što pa to je... Pa sve... meni, ne tebi. Ma ne, tebi, pa ne, svima. Tebi, ma ni. Nema veze. Ali ja imam ovako sada. Sad ćemo, malo ćemo da uđemo u neke vode. Papirni brodovi, grupa San. Možemo malo to da... Možemo. Dakle, broj jedan, draga režio. Draga režio, broj jedan, ceo spot je u pitanju. Ja sam tu sad stavio i neke sličice. Malo sam montirao, igrao sam se na montažu. Stvarno. Lepo. Ajde da pogledamo. Neko pogodi, nisam ja. Na krilu oblaka u plavoj kosi gubeći zrake nad pustim dlanom prazne šake u plavoj kosi gubeći zrake nad pustim dlanom prazne šake sunce je na krilu oblaka igrao se vetar bojom sumraka u plavoj kosi malog dečaka igrao se vetar bojom sumraka u plavoj kosi malog dečaka veka je papirne brodove reka je nosila papirne brodove iz neke luke u srcu da čijem i male ruke na licu na čijem kao da bi sada htjele nekom reći gde su moji brodovi. Sanja, znam ovaj, kada ovo gledamo obojica, ali ti pogotovo, ovaj, da ne možemo to gledati ravnodušno, da je to jedno vreme emotivno, bilo pa da. Emotivno. Da. Pa eto, desilo što se desilo. To što se desilo, to ljudi mi znaju ili ne znaju, desio se taj tragičan slučaj u Nišu na sceni, više to da bio je koncert u hali Čajer, hala nije još ni bila dovršena, bila je puna, nešto sa strujem nije bilo u redu. Trta, Predrag Jovičić, moj najbolji drug u to vreme, baš smo bili nerazdvojni i radili smo zajedno i mnogo je dobar dečko bio, ti ga isto jako dobro si poznao. I eto, neki spoj je bio na sred koncerta. I to se desilo. I to se desilo. Ali ovo druga inicijativa koju si malo pre rekao, pa to, ja bi, sam, to bi možda bilo vredno. Ja sam želeo, ipak je taj dečko dao život za muziku na sceni. Poginuo je ni kriv ni dužan, nečijom tuđom greškom, ali sad to je bilo što je bilo, ali njegovo ime
bi trebalo da ostane nekako obeleženo. Ja sam razgovarao još ranije sa Robertom Nemečekom dok je bio kod Tijanića na RTS-u, da se napravi neka priča, da bude neka nagrada, ne znam, da se ustanovi nešto. On je čak meni obećao da je to maltene gotovo, da će to biti nešto, jer ja se sećam da pop mašina Roberta Nemečeka, kad je čula za to što se desilo, oni su bili na snimanju u Sloveniji albuma i istog sekunda su napravili pesmu za svog druga, za svog prijatelja. I tako u to vreme to je sve bilo emotivno, bilo je lepo, ali kako vreme prolazi, sve se zaboravlja. Tačno tako. Kao mnoge stvari. Ali mislim da je, pošto je to, ja mislim, jedini slučaj u našoj zemlji da se desio ovako javno na koncertu, da bi ipak trebalo nešto da se uradi, tako da, ne znam, ja ću vjerojatno imati dovoljno snage da ipak pokrenem tu akciju, mada sam mislio da će to da urade neki koji su bili tada u boljoj prilici, ali, eto, nikad nije kasno da se nešto pokuša. Naše trlete nikada nećemo zaboraviti. Pa da. Nećemo ga zaboraviti mi, njegovi prijatelji, nikada, ali mislim da njegovo ime treba da bude nešto što će da bude mladima neka pouka. Još uvek se gitare na isti način sviraju, još uvek je struja ista, još uvek je sve potpuno isto kao pre, koliko je to? Doko? 40 godina. 40 i nešto godina. Aha. Taj dečko koga ste sada videli kako izgleda bio divan momak i zaista predivna muzičar, odnosno predivan pevač sa karakterističnom bojom glasa. I kompozitor, i komponovao je lepo, i bio je hozer, i ovako bio je izgodan i lep i šarmantan. Pravi momak. Pravio je baš dobru atmosferu u grupi San. Da, krenuli smo od grupe San, mada je pre te grupe bilo još više grupa. Grupa San je nastala od... Nesmešnim ime grupe koje nam je dao Nikola Karaklajić iz Radio Beograda, Vragolanija. Bili smo klinici, 14-15 godina, svirali u gimnaziji kao Vragolani. I meni je to tako bilo glupo, međutim, navikli smo u jednom periodu Vragolani. Ajde vi sada. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, hoću da pozdravim Sanju Ilić i njegovu suprugu. On je jedan beogradski genijalac, jedan umetnik, fantastičan i širi ljubav i pozitivnu energiju. I divno je što nam je dao snimak sa bečkog koncerta. Znači, za ovu gospođu što tu kritikuje, mogla je da vidi kako je Sanja Ilić prisustvovao bečkom koncertu ove godine i imali smo to prilike da vidimo, a nismo mogli da prisustvujemo. Tako da je divno i što se setio svog druga Predraga Trte i divno je što bi mogao jedan plato da se zove kao onaj kod braća Stamenkovića Neši Leptiru, znači to je takav naziv, je sad neki plato da se zove po Predragu. I hoću da vas pozdravim, Nešo, iste, znači genijalac, pozdrav sa Banovog Brda, Kostić. Draga gospođo, mnogo vam hvala. Prijetno. Hvala vam. Šta vam kažem? Dobra ideja. Sve je lepo. Plato, sviđa mi se. I dopada mi se što je i pogledala naš snimak na Facebooku što smo pustili sa novogodišnjeg koncerta. To je dakle, zaista bilo pravilno. Ja ponavljam, ovo je najdemokratska emisija na svetu. To svi znate, znate i oboje, a znaju i naši gledalci. Mogu da se jave, mogu da kažu šta misle, šta osjećaju. Ali ajde samo malo, pre nego što to učinite, malo protresite to sito i šta baš, da li ste baš sigurni u to što pričate? Demokratija ne znači zloupotrebu. Ne, nikako, to znaju. To znaju. Ali kao što kažem, malo jeste činjenica u našoj mentalitetu da se žuri sa kreiranjem mišljenja o nečemu. Mi svi volimo da imamo mišljenje, da. Ali nismo se potrudili da malo dublje istražimo to o čemu imamo mišljenje. Tačno. Tanja, ajmo sada ovako, broj 6, molim vas, Vinčanska molitva je u pitanju i sada ćemo pitanje, muzičko pitanje postavljam ja svima nama, a to je vaš dodir sa muzikom, kako ste otkrili, muzika od početka, kad ste se rodili, videli ste prvo neku
od ozdo nekog koje... I onda ste se užasnuli, jer to ta muzika o kojoj su mi pričali dok sam bila baš, u astralnom svetu. Ali, zapravo imam čak i fotografije kao beba za klavijaturom. Prvo što sam otišla da radim, kažu dete kad puzi, prvo dokle krene, to je ono čime će se najviše baviti, odnosno to gde mu je duša. Jer tako? Kad pustite dete da puzi, pustite ga da vidite gde će prvo da ode u kući. E, ja sam otišla odmah do klavijature tatine i, je tako? I krenula. Tako da, eto, nisam ni znala da će se desiti da ću u nekim drugoj polovini života krenuti da se bavim muzikom. E sada recite mi, ova muzika koju sada slušamo, to je vaša muzika. Da. To je vrlo karakteristična muzika. Muzika koja je pre svega, ako tako mogu da kažem, projektovana, to ću sad je Vajan se složi kao arhitekt. Ne, ne, to je muzika zbog koje smo se i upoznali. Pa ajmo malo. Da, baš preko ove pesme smo se upoznali. Baš preko ove? Da. Nisam stvarno, svega mi nisam. Ja imam tu puno. Ma ti si Vanga, ja sam rekao da si Vanga, ti si nastavnik. Neka ide ova divna muzika, naravno, divna pre svega divna, ali da čujemo vašu priču. O ovoj pesmi ili generalno bi se ja samo osvrnula na to da je meni nekako uvek bila želja da pevam i uvek sam to nekako bila moja ljubav, ali nikad nisam imala poverenja u sebe i nikad se nisam time ozbiljno bavila i uvek nešto drugo učila i život me odveo u drugom pravcu, a onda nekako sam počela kroz homeopatiju da nešto slušam i učim o toj muzikoterapiji, pa polako, korak po korak, na kraju, ajde da ja napravim neku muziku koja je meditativna, smirujuća, pa ja to napravila, pa vidim ljudima prija, pacijenti svi se zanimaju, interesuju, na YouTube-u dosta pregleda. I onda sam krenula još malo, uz pomoć dizajna zvuka Branislav Micić. Zajedno smo uradili recimo ovu kompoziciju, moram da spomenem to. I tako da je nekako, eto, napravila se neka dva CD-a koja su, jedan je meditativan, drugi je ovako malo neka muzika koja je modernija, opet negde sa ovog podnevlja. I onda sam sve više počela da se igram i da eksperimentišem. Na kraju sam videla da to ide sve ozbiljnije i nikad kraja. Gledamo kako Sanja uživa. A tu je negde, dodirujete se ajde da kažem uzično. I da i ne. Ono što je mene oduševilo kod Tanje, ajde sad moram da priznam, mada ja nikad nisam voleo svoje lične privatne stvari da iznosim u javnost, ali to su sada neka opšta mesta, zato što recimo mene oduševljava to što Tanja je potpuno otvorena u muzici. Za nju nema prepreka. A mi koji smo učili muziku i znamo ta surova pravila, mi moramo tačno u A molu zna se šta se svira, u D molu to, C-dur, H-dur, to ne može sve paralelno, ne. Kod Tanje toga nema i to je ono što je fenomenalno. Ima tu slobodu misli, slobodu ideja, kreacije su je neverovatne. I ja sam, kada se Tanja preselila u Beograd, potpuno je naučio da sama za kompjuterom sedi, snima sebe. Što je fantastično, zato što je niko ne smeta, niko nema uticaja na nju i ona zaista kreira svoje neke glasove, svoje neke harmonizacije i to na kraju, ja ne znam kad će da izda i da li će uopšte da izda, ali će to biti začudno nešto što, evo, ja sam joj odao priznanje i rekao, meni takve lepe stvari nikad ne bi pale na pamet, zato što su jako čudne. To slaganje glasova, pre svega lepo peva, rekao sam, to nas je ispojilo na neki način, jedan prijatelj da se upoznao, u stvari, pustio mi je vinčansku molitvu. To je to. I kaže, lepa devojka, lepo peva, homeopata. Moram rekao, da kažem da je upravo Sanjin komentar, odnosno njegova, kako da kažem,
komentar o mom pevanju jednog takvog autoriteta je meni u stvari dao hrabrost da stvarno počnem da pevam. Ja nisam smela javno nigde da pevam, nego samo u studiju. A posle tako, eto, njegovog bodrenja sam ja počela ozbiljno da se... Pa tu nema šta, tu se čuje. Tanja, fantastično peva i tu nema... Sve vreme uživamo u divnim harmonijama Tatjane Karajanov, Tanje Karajanov. Slušat ćemo malo, naravno, to dok pričamo. Ajde i vi, uključite se u ovu našu priču. Neka ostane ova divna muzika, da vidimo kako će na vas da deluje. Izvolite. Ja obožavam muziku, dragi moj. Nešo, pozdravljam divnu gospođu homeopatu i našeg divnog kompozitora. I svako ima pravo na svoje mišljenje, a treba znati i slušati muziku. Treba ceniti muziku. A gospodin što se javljao da nervira me po neki put, tako bih došla u studiju i na vaše mesto nešto svašta, nešto bi mu rekao. Ne, nećemo sve, ali pa ste ova divna muzika vas inspiriše da budete divni. Ja sam pozitiva, dragi moj nešto. Pa vas ne gleda ovaj drugi gledala, sve to. I bit ću vrlo kratka. Hvala vam što postojite, hvala vam što ste u muzici. Treba znati raditi muziku. Ko ne zna, stvarno se izvinjavam. Mislim, toliko od mene. Sve najbolje u budućem radu oboma. Oboma. Jeste. Ako hoće, neka sluša ovu divnu, predivnu muziku. Hvala i prijatno. Sve najbolje. S tim što, pustite... Tupka, Mupka i ostale, neka kažu šta oni hoće. Mislim, nećemo nikoga da o tome ograničavamo. Ovo je potpuno otvoren poligon. Pa svako priča o sebi, niko ne priča... Znate, kad se neko javi, on ispriča u stvari priča o sebi, a ne o nekom drugom, pre svega. A naravno, svako ima pravo da kaže šta misli. Ali dobro, da nije bilo tog prvog komentara, ne bi bilo ovih novih. E, sad ćemo se to pravo. To bi danas fizika objašnjavao sve ove pojave. Dakle, gleda se univerzum kao jedan skup fraktala ili fraktalno postojanje, što znači da u svakoj mrvici imate informaciju o kompletnoj celini, pa tako recimo u ovoj emisiji imate informaciju o kompletnoj celini, recimo o našoj zemlji ili mišljenja naše zemlje, pa onda ima, eto, pomrvica od svega i sve to čini jednu celinu i svakom pripada njegovo mesto i svako treba da postoji takav kakav jeste. Tako da je sumano to i osuđivati, što sad neko ima ovako mišljenje i onako. Naravno da nećemo nikoga osuđivati, nego ja samo kažem... Svako treba da postoji i to je okej. Dogovorili smo se da malo potresemo to sito, pa onda da kažemo nešto da... Isfiltrirano već, pa onda to da, ovako kažem, izvolite. E pa dobro, ajmo sad ovako, da se malo vratimo, ja ne znam sad kako da mi odemo iz ove muzike, ovo jednu drugu, Tanja, pomaži. Ajde, 5 minuta slušanja, da li se to igde na televiziji neće? Da se ne uspavaju gledalci. Slušamo muziku, slušajte i vi gde god da ste, javite se naravno, bilo bi mi drago da se neko javi iz daleka baš. Ovo se gleda globalno, pa se ljudi javljaju od Australije do Kanade. Ja vam se javio jedan gospodin iz Ohaja i onda sam ga pitao da li da vam kažem dobro jutro, dobro večer, šta je kod vas? On kaže ga 5 ujutro. Pa rekao, šta ćete vi sad ovde? Pa kaže, ja navio sam sad da se javim. E, zato vam kažem, hvala vam. Reći vam i vama i dobro jutro i laku noć ako treba i dobro večer. Samo se vi javite i to kažem ako se javite iz daleka. Strašno nas zanima ta neka priča. Vidite šta se sve događa ovo sve. Stalno smo na ivici nekih turbulencija. Pa ne, pazi, nekako loše i zlonamerne kritike uopšte ne smetaju ljudima koji su sigurni u svoj posao. Koji znaju šta rade i kojima to apsolutno ne smeta. Čak može da se desi. I imaju i svrhu svoju. Da ponekad i porazmislimo o tim kritikama. Pa to je najispravnije. Bravo, Sanja. I onda dolazimo do pravih stvari u životu. Bravo, Sanja. Ja bi se sada opet malo uputio kroz ove vreme. Ovo kao da je vreme plovo pitanje. Dakle, ali vi uvek imate prednost. Izvolite, halo, odakle vi zovete? Halo, dobar dan. Zorka Ćuk iz sunčanog Novog Sada. Kao što su sunčani vaši gosti prelepi. Nešto, ne čujem vas. Ne čujete me, eto što ćutim. A, lepo.
lepo nešto, ne mogu da verujem. Vi ste moja duša, ja i vi ne znamo ćutati. Znači, mi pozdravljamo sve pozitivne, divne ljude. Uh-huh. Znači, i u Bibliji se kaže, šta? Pre malo je bisera u okeanu, e tako, nažalost, moram da konstatujem da je pre malo kvalitetnih ljudi na ovoj zemaljskoj kugli i zato oni drugi koji su puni negativnosti ne mogu da shvate te bisere. Ali, naravno, utoliko su ti ljudi u prednosti. Što su biseri, pa bez obzira što ih neko ne shvata, jer nije ni bitno da vas svako shvati. Ljubi vas vaša draga Ćuk Zorka i sve pozitivne ljude na planeti i pozdravljam moju svekru Anku Ćuku Hašanima. To ste vidimo se, to, jao. Normalno. Sada sam čekao kada ćete to da kažete. Dakle, gospođo Ćuk iz Sunčanog Novog Sada, hvala vama što ste se javili. Ovog jutra, sada se selimo vremeplovom u jednu godinu koja se zove neka... Mislim da je 82. Herogit. Aha. Jeste. Ajmo, broj dva. Ajmo sad malo da promenimo priču. Broj dva. Filmfestival in eigen land was eigenlijk hun debuut tegelijkertijd ook. De groep bestaat uit Snežana Stamenković, 20 jaar. Isolda Barugia, pas 21 geworden. En Snežana Miskovic, 23. Alle drie nog student. Aska. De orkestleider is Zvinomir Skerl, chef d'orkest van Radio Belgrado. Ćemo. Za malo nećemo. Da vas vidimo. Da. Izvolite, halo, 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 izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Odakle da se javim, Nešo? Kako? Odakle da se javim? Sa Crnokose, sa Povlena, bilo odakle, hoću da pozdravim goste i da kažem da vrlo često pravim lapsuse, ali se divim gospodinu kompozitoru vrlo,
i njegovoj muzici, a posebno čujem supruzi koju pamtim iz kada je bila gost i pozitivno deluje jako sa njenim osmehom. A što se mene tiče, ja mislim da mi treba da praštamo, da slušamo i da nalazimo ono što je lepo u muzici i da ne zaboravljamo šta je bilo, jer će se uvek vratiti. Sad se vraćaju i zvoncare koje su bile i sve, samo strpljenja i ništa više. Ja bih htela da kažem, što se tiče gitare, evo Sanja će mi reći, moja unuka ide u muzičku školu i svira gitaru, ima fantastičan glas, ali nije slobodna da ga pusti. I žao mi je što ti mladi koji više se ne ističu, jer mi imamo kreativaca gde god hoćete, svaki zanat tako se radi sa voljom i sa zadovoljstvom, od čistača do akademika je pravi. Ja vam se divim i divim se mladoj dami Karajanov, ja mislim da je njen otac kompozitor, to nisam sigurna. Reći će. Malo ste pomešali, ali dobro, niste strašni. Da, ja uvek pomešam. Mogla bi da bude dirigent, ali nije ni dirigent. I zato postoji razlog, ali znam da odaberem u sebi šta je dobro, a šta nije dobro. I čestitam vam na svemu. Hvala vam. Hvala od našoj televiziji. Hvala vam. A što se tiče unuke, ako bude suđeno, pustit će glas kad bude trebalo. Tačno tako. Ako ga ima. Ste čuli to? Niste više sa nama, ali ste bili sa nama i ostavili se ovako malo trag u ovoj našoj današnjoj emisiji. I to lep trag, Boga mi, hvala vama na ovim komentarima. Bože, kad se setimo ovih aski kod je bilo pre 1000 godina, bilo je. A Boga mi to znaš da je... Moram samo da kažem nešto. Ovi kostimi su katastrofa. Mi smo u Ljubljani na jugoslovenskom takmičenju imali fenomenalne kostime. Nažalost, pokojna Mira Čohadžić je pravila kao časnom haljinice. I ove tri devojčice, tako reći, došle iz kulturno-umetničkog društva. Ti znaš, vi ste zajedno bili u Krsmancu. Da. I eto, iz kulturno-umetničkog društva otišle su direktno na Euroviziju. Pobedile su sve najveće zvezde tog vremena, 82. godine u Ljubljani. I Nedu Ukraden, i Indekse, i Vajtu, i Pepe Linkri, i Fosile, i Rajko Dujmi sa mnom nije teo da razgovara godina, mislio je da sam nešto montirao, a ja sam mu samo rekao da mi je pevala Slađana, verovatno ne bi pobedila jer bi je svi skidali sa glasovima. I oni su u tim haljinicama bile prelepe i oduševile su sve i 10 poena, 12 poena i pobedile. I onda je televizija Beograd rešila, sad ćemo da ulažemo, idemo u Zagreb kod Rikarda Gumzeja, tada čuvenog kostimografa. Ja nisam išao u Zagreb, meni je bilo bez veze, šta će sad da se menja nešto za dobro. I onda je napravljeni ovi kostimi koji su po meni katastrofa i uopšte ta pesma je izgubila tu lepršavost i poletnost. Ali treba reći, a reći ću ja, da je pesma Halo Halo dobila od Švedske 12 poena i to je prvih 12 poena u istoriji jugoslovenskog takmičenja na Euroviziji. Posle je već bilo i pobjeda i svega, ali eto tako, krenuli smo sa 12-icama, 82. Da, bili su 14. definitivno na plasmanu. Da, da. A pobedila tada Nikol iz Nemačke i to je, imao sam to jučer, ali rekao, nećemo sada, mnogo bi nas odvuklo. Ma malo je dosadna ta pesma Nikola. Pa jeste, ali nekako je bila slatka, da. Slatka, slatka ste, da. Ovako, devojčica sa gitaricom i to je nekako uvek palilo. Još ako je bosa, to nema radosti. Bosa, jadna, nikakva. Svijedak, ta nušna glasica, ali nema. I svi su se sažrali i pobedila. Da, da. A biše Freunde, a biše da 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 da. Duš pravi. Da, da. A biše... Ambicijem Freedom. Kako beš? A valjda ambicijem Freedom, ne znam. Malo slobode. A tako nekako izgleda, ali
Ali bolje nego ona Austrijanka muško porekla. Ona Austrijanac, ili on. Ono sa bradom. Ona ili on. Ono. Bolje sigurno, definitivno. Da vidimo šta kaže Vladimir. Vladimire, Vlado, ti kažeš još tako, još 3 minuta, još malo ćemo da sad pričamo nečemu što je strašno važno da biste shvatili šta je to homeopatija. Taj holistički način metode lečenja, možemo nekako da malo samo zagrebemo po toj temi, to je opštena priča, da, ali ajde malo da uđemo u to. Da, izazovno je sad za 3 minuta. Da ne, ali uđemo, imamo sljedećih. Da, okej. Okay. 45 u nastavku, ali sad malo da uđemo pa u tu ovako, priču. Ja bi pre svega samo da kažem da je polazna tačka holističkog gledanja na život ta da ne gledamo stvari parcijalno i da ne gledamo potpuno nevezano od celine. Isto se tako, recimo, na našem telu gleda da nijedna bolest nije nastala tek tako. I da nijedan simptom nije tek tako tu i on mora da se poveže sa ostatkom našeg organizma, a posebno sa našom svešću. Svi ti holistički principi lečenja i posmatranja čovekovog zdravlja u stvari se svode na to da mi svaki simptom negde moramo da znamo da povežemo sa nekom psihološkom osnovom. Naprimer, ako neko je, ajde, recimo čir na želucu kao problem ima, već znamo, već je medicinski, klasična medicina zna, ok, loš život, loša ishrana, velika količina stresa. Međutim, u homeopatiji, recimo, imate i ajurvedu i razne druge holističke medicine, se tačno zna koja je to emocija uzrokovala jedno takvo oboljenje. Kad gledate bolesnike, recimo neke koji boluju od problema sa srcem, problema sa jetrom, problema sa bubrezima, tu se tačno vide koncepti na koji ti ljudi razmišljaju i zbog toga je došlo do tog oboljenja. To su stvari koje su sad sve više počelo da se istražuju i sve više ih naučnih istraživanja. Teško je i mnogo je vremena potrebno da vi naučno dokažete tako nešto. Ogromne količine nekih fondova su potrebne da bi se tako nešto uopšte isfinansiralo i naravno u Americi se najviše to i radi. I tako se počela razvijati i ta muzikoterapija kao nauka i danas već imamo recimo na klasičnom medicinskom fakultetu negde već biomedicina razume da nijedno oboljenje, mi ako klasično medicinski nemamo 90% oboljenja, ne znamo koji im je uzrok i to prihvatamo kao tako, imamo lekove farmaceutske i pokušavamo da saniramo taj problem. Negde se danas već zna da taj uzrok, iako nije apsolutno dokazan, poznato je da je u većini slučajeva kod takve vrste pacijenata pacijent imao problema takvih i takvih, imao takve misli, depresiju zbog toga i toga. E, to je ono kako homeopatija gleda. I sad kad nama sedne pacijent i sad recimo dolazi sa nekom migrenom, tačno se zna šta je važno da ja sad njega pitam i koju sve sliku ću dobiti, koje sve misli njegove, način života, navike koje ima, strahove, ideje, a najviše deluzije, odnosno taj doživljaj stvarnosti koji imamo. Tanja, nastavit ćemo priču odmah posle ovih sada vesti i nekoliko tih reklama. Vraćamo se, ja gosta ne menjam, a ni vi, Boga mi.